Austrija i Srbija se suočavaju sa sličnim izazovima. Migrantska kriza je jedan od njih. Danas smo razgovarali o tome kako da zajedno bolje kontrolišemo posledice migrantske krize, kako da sarađujemo na razmeni informacija i kako da kroz tehničku pomoć koja nam je obećana od strane Ministarstva odbrane Austrije, bolje kontrolišemo našu granicu i na taj način sprečavamo nelegalne migracije. Evropska unija se suočava sa posledicama migrantske krize i ukoliko ne bude imala jedinstven pristup koji je neophodan i Austriji i Srbiji, onda se bojimo da će biti veoma teško da Evropska unija za sebe kaže da je organizovana politička grupa ukoliko nije u stanju da da odgovor na probleme migrantske krize i da jedinstvena pravila obezbedi njihovo poštovanje za sve njihove članice. Danas smo se dogovorili da Ministarstvo odbrane Austrije i Ministarstvo odbrane Srbije potpišu novi sporazum iz oblasti odbrane i da na taj način još jednom potvrdimo dobru saradnju i da potvrdimo da naše ministarstva i naše vojske sarađuju dobro i sarađuju na dobrobit naših naroda i naših zemalja, ali isto tako i na dobrobit čitave Evrope, jer i na taj način možemo bolje da sarađujemo kada je u pitanju migrantska kriza i tako pomažemo svim evropskim zemljama. Ministarstvo odbrane Austrije i Ministarstvo odbrane Srbije se slažu da je vojna neutralnost najbolje rešenje za naše zemlje. To je najteže rešenje, to je rešenje skopčano sa brojnim izazovima, ali to je jedino rešenje koje garantuje da ćete voditi samostalnu spoljnu politiku, da ćete voditi samostalnu unutrašnju politiku, da ćete moći da razvijate svoju zemlju i svoju vojsku onako kako mislite da treba. Upravo zbog toga naše dve zemlje imaju o čemu da razgovaraju, imaju slična iskustva i imaju sličan pogled kada su u pitanju najvažniji izazovi u modernom svetu. Ja sam se zahvalio i na ulozi austrijske vojske u KFOR-u na Kosovu. Još jednom izrazio da je za nas apsolutno neprihvatljivo smanjivanje broja pripadnika KFOR-a, smanjivanje političkog uticaja UMNIK-a, a posebno da je za nas apsolutno neprihvatljivo uspostavljanje vojske Kosova na prostoru Kosova i Metohije. Samo KFOR može da bude oružana snaga i niko drugi.